i sad već izbacimo vodu tamo da očistimo ako možemo malo i da vidimo da tražimo, ne znam, neku pomoć neku. Zvao sam policiju, ništa, niko nije došao da, rekli su da će da pošalju od hitnu nešto kao da dođu, ali mislim da će od 5 sati jutro sam zvao, niko nije došao. E sad ne znam, čekam da se povuče ta voda tu i vidjet ćemo. Koja je šteta? Šteta, pod, ceo pod, znači onaj brodski pod, ceo, znači pod vodu tu sve, onaj krevet,